Šta ima još? Da li biste bili... Ili hoćeš što uradiš? Tada uzme kafu ovo tamo. O, ljudi lepi. Evo nas ljudi na odmoru na Zlatiboru, malo rekao, ajde izbacimo neki veseli klip. Baš sam juče gledao muđu, on je snimio klip, da li bi radije. I svo vreme sam razmišljao kako bi govocina baba odgovarala na ova pitanja. Jel vam se svidao klip kad smo snimali on trošenje penzije za jedan dan? Kako da ne. E sad snimamo ovaj klip da bi zaradili para da snimamo drugu opet epizodu. Krećemo, znači radimo pitanja, da li bi radije, i mi ćemo da testiramo kako se vaše mišljenje poredi sa cijelim svetom. Znači ovo su ostali ljudi glasali i možda biraš između dve opcije i vi izaberete jednu opciju te dve i da vidimo da li ste kao ostatak sveta ili niste. A ti ćeš kasnije koje treba opcije, ne? Ja vam kažem dve opcije, vi birate. Znači ovo i negativne i pozitivne stvari. Dobro. Evo prvo krećemo s negativnim. Da li biste volili da vas znaju kao dilera droge ili kao lažova? Ni jedno, ni drugo. A mora da se bira. Pa to je teško pitanje. Kad bi krenuo da dilujem drogu, tamo bi ja bila bijena prvo. A drugo što si rekao? Da budete lažov. Ne valja ni jedno. A šta je gore? Pa bolje slažem. Pa ću biti mirna, neće da me tući. A dileri bi me tamo i on naopako. Svašta bi napravili s babom. Jesam u pravu? Većina je rekla da bi radije dilovali drogu. A šta sam ja rekla u stvari? Pa ja sam to rekla. Ne, vi ste rekli da biste radije lagali. Pa bi. E sad slušajte ovo. Da li biste radije da pijete samo Starbucks kafu ili da pijete samo Dunkin' Donuts kafu? Koji je to kafu? Ja bonito pijem. Šta mi ta strangar i ta druga strangar? Starbucks strangar. Kak se zove? Napadaju vas zombi u selu. A ko je to? Zombi su kao neki. Napadaju vas veštice, znate šta su veštice. Napadaju vas veštice i da li ćete se vi popeti na sprat i zabarikadirati vrata ili ćete otići u podrum da se sakrijete? Batinu pa po njima. Ništa drugo. Kaki za barikada? Da mi dođe. Pijam onu batinu pa za njima da ne smu stat na moja vrata. Pa znaš li šta je baba? Da li biste radije da uvek morate da govorite svoje misli ili da nikada ne pričate? Bolje kasti. Bolje kasti. Kaže pa nek se jediš. Sad ćemo vidjeti šta kažu ostali. A šta kažu? Aj šta vi kaže, jel to je ono ostali? Šta biste vi zapružili? Ja bih rekla da kažu. Da kažu nije. Ono što sam ja rekla, pa zna baba. Skoro 70% ljudi je rekao to da kažu. Pa zna baba. Koliko to ima pitanja? Pa ne znam, koliko će, moramo... Može 50, koliko će, imamo vremena. 50-ak pitanja vidjet ćemo. A ti tamo izbiraj koje valja, koje ne valja. Da li biste radije da stalno curi nos u javnosti ili da ga dok pričate zvučno stenjete? Nijedno ni drugo nije zgodno. Pa šta je manje zgodno? Pa šta ja znam, malo uzmi taj papir pa malo tar nosi ćut. Pa da, šta onda da stenješ, to ni tako razume, niti može šta pričati. Jel' tako? Ali većina ljudi bi volio da stenju. Da stenju, pa to ništa ne razume. A šta ti smeta uzeti u lotos i ući? Pa je stvarno. Da li biste radije da imate idealnu penziju ili idealnu težinu? Po penziju. Bolja penzija. Pa bolja težinu možeš ti kakoš. Ako hoćeš da zdebo jedi, ako neš da zdebo, malo se stasnu. A penzija kad idealno raste, pa to je divota. To je većina ljudi rekla isto. Pa vidiš da smo isto mišljenice. Da li biste radije da se borite protiv zombija zajedno sa zmajem ili sa 4 gorile? Joj, ne valja ni jedno ni drugo. Znači oni vama pomažu zmajevi ili 4 gorile? Pa zmajevi. Jedan zmaj ili 4 gorile? Da, neću te kerove. Da, kerovi napade, sto gorile. Ne, bukvalo gorile, majmuni, oni veliki. Ju nemoj njih, neći njih puta. Evo, većina ljudi su rekli zmaje. Pa vidiš, pa ja sam ti svetski čovek. I uvid mene, tam si sad vidim se. Da li biste radije da se borite sa krokodilom, sa luk i strelom ili sa slonom, ali s puškom? Ne, daj onoga što može bežati. Ajde, kao da možemo pobeći od slona, da vratno i to ne možemo. Većina ljudi ovo su izabrali slona. Pa naravno. E, a vidi mene na sliki, išla sam lepa. Pa sva raskošna. Šta hoćeš, oš i ti kapu, i tamo kod tvoje goce. Koliko ima pitanja? Da li biste radili da se ostali razočaravaju vas ili da se ljute na vas? Pa ne bi voljela da se ljute, a opet ako se razočaraju, ćute. Kad je čovjek razočaran, on ćuti. A kad se ljuti, onda brate je ujeda. Većina ljudi su izabrali da se ipak ljute. Pa sam ja to rekla.
Vi ste rekli da se razočaraju ljudi. Pa možda ime ti mene onda u tu. Opet mi gore ko se razočara u mene. Jeste, da, teško je. A šta si me rekla prvi put? Bolje da se razočara, onda bar čudi. Bolje da sljuti. Sve će očila. Da li biste radili da posjedujete Xbox 360 ili PlayStation 3? A šta je to? To su konzole za igranje igrica. Pa joj, pa ja to ne znam ni jedno ni drugo, ušto da se uplete. Ja PlayStation preporučio. Kako se to kaže, playš? Može to. Stavit ćemo playš. Playš, playš. Ima šta kaže većina? Pa playš. O, većina Xbox. O, a, briši playš, da, pametni ti box to je. Da li biste radi da budete James Bond ili a. Doctor Who? A šta je James Bond? Ne znate James Bonda? Pa slušao sam. On je 007, da. Tajni agent. Pa šta je gore? Pa, jel biste bili tajni agent ili neki mađioničar? To ne znam. Po tajni agent, šta ko znaš? Tajni agent. Jel dobro? I većina je za James Bonda. A ja za tajnog agenta. To je James Bond. A, jel? Da li biste radije da vas upucaju pištoljem ili da vas ubodu nožem? Joj, ni jedno, ni drugo. Di si to našao da me pitaš? Bolje upucati negdje, to je kraće, lakše. Pa možda preživiš. Pa nož, tek to ne može. Nemoj nožom. Deda seče lebac sa onim velikim nožom. I sad taj nož stoji nas i odnos, klanjaj mi to. Ne volim da vidim na stolu. Ako onda bolje da nas upucaju. Pa bolje. I većina ljudi bi se radije upucali. Pa naravno. Da, da ih upucali. Da li biste radije bili duh ili demon? I on jedno ni drugo, strašno. Pa dođe ti u duh, da ga tako kad probude još... Bili neka duha? Da di ću vidjeti. E, mi smo imali jednoga što su ga zvali vampir. Bio on dobar čovjek, ali bio sam miran ti. I sad šta ja sam da kažem, je li duha ili vampira? Da. Ili vampir? Evo, stavit ćemo. Vampir. Većina ljudi bi bili duhovi. Da. Med šta još? Šta ima još? Da li biste bili najbolja pevačica na svetu, ali ružna, ili najgora pevačica na svetu, ali prelepa? Joj, pa di da ideš tam da pevaš, a gadna, pa samo bi me gradili. Pa da sam lepa, ja volim da sam lepa. I većina ljudi se slaže sa tim. Stvarno, više se ja svetska naša. Ajde, daj dalje. Ajmo dalje. Hoćeš da uradiš? Tada uzme kafu, ovo tamo sam... Slobodno, pa nije. Pa reko, ladit će mi se kafa. Ovo je slobodan šov. I ja pokušavam tamo, onda se spustim, on postavlja pitanje. Pa ja onda ne mogu da popijem, kao imam još jedan put da nategnem. Da li biste radije bili jastreb ili ajkula? Pa jastreb. Kuš ajkula, ja ne znam da plivam. Da li biste radije da imate stan na spratu gradu ili vilu na selu? Sela fali, a na gradu živi. Vi biste izdavali stan i onda... Živila bi. A živila bi u gradu? A ono na selu... Izdavala neki. Idu građani u prirodu. E, većina ljudi bi otišla na selo. Tako pa da to ja sti ljudi da. Njima bi zanimljivali. Ta njima, pa da. Još bi zaradila, tamo bi lepo živjela. Ima nekih čudnih pitanja, ne razumijem ni ja. Pa ko to je napravio ta pitanja? Čekaj da uzmem kafu, nemoj još snimati. Ajoj. Šro sud koji ono. Popila sam. Da li biste radili da se teleportujete na mjesta na kojima ste već bili ili samo se teleportujete na mjesta na kojima nikad niste bili? Šta to znači tele? Teleport. To znači kao se stvoriš na mjestima gdje si bila ili na mjestima gdje želiš da ideš? Pa da želim da idem negdje. Ili di sam bila, di sam bila. Pa tam da idem gdje nisam bila, šta ćeš ići tam gdje sam bila? Većina ljudi bi išli na mjesta gdje su već bili. Pa neću ja tamo. Da li bi se radije da se uvijek znojite ili vam bude hladno? Pa da se znojim, šta? Zašto da trpim zimu? A šta bi ti volao? Pa i ja bi se isto znojio. Pa no. Šta smeš? Gledam kameru. Pa vidim ja sebe. Tako se sve namestim. Da li biste volili da ste navučeni na steroide ili da ste jako slabašni? A šta su steroidi? Debeli? To, ne, to su oni što su nakon nabildovani, što imaju velike mišiće. A ne to, ne, ono malo slabački. Kake steroide? Da li biste volili da osvojite loto, da. milione evra, ili da živite duplo duže? Bolje da živim duže, a ti milioni evra ne donose sreću, da ti kažem. Ima li još šta? Evo, posljednje pitanje. Ajde. Da li biste volili da ste izuzetno neprivlačni? Da ste jako... Gadna. Da ste jako gadni i da niste zgodni? Ili? Da budete jako zgodni i lijepi, ali vam ruke uvijek pirišu na kaku. Na? Kakicu. A, to
Ne bi to voljela. Prvo je da nisi zgodan, drugo je da si zgodan, ali ti smrde ruke na kakicu. Ja, pa ja bi ruke namirila, a ovako lepa. Nosliš te rukavica, a? Tako je. I većina ljudi se slaže s vama. Tako je. To je to. Kako da ne, kako da ne. Jel treba još nešto? Ovo je prošlo snimanje, vrlo pozitivno. I pozdravljam sve moje fanove koji... Jel glasaju za mene, jel? Nego... Puno gledate Grand. Koji gledaju ovaj klip, sve moje fanove. To su ona slatka moja deca. To je Runtić. Kako zove onaj? Danilo Runtić, pozdravljam Danila Runtića, pozdravljam malu onu, Seška, kak zove? Majčice, vi izbrišite, kak zove ona mala što trči za nama? Kak zove Seška, rekla je tebi kako se... Pozdravljam Danila Runtića, pozdravljam Lanu Štrbačku, pozdravljam onu moju dragu, milu decu koja i gleda ove fanovi. Gledajte, deco. Gledajte, deco, to su tako iskrene priče, tako lepe priče. Jaj, pa ja sam ti baba youtuber, jel da? Jel tako ti, Ker? Grev, šta li se? Grace.